Dobro večer i dobrodošli u još jedan Miljanov korner. Naša fudbalska reprezentacija nije se proslavila u Moskvi, ali su se domaćini značajno potrudili da ugoste naš tim, da naprave od svega spektakl kakav dolikuje, ali osim našeg nacionalnog tima, tamo je bila još jedna naša selekcija, malo manje pažnje je privukla, ali samo kad je reč o našim medijima, tamo u Rusiji su dočekani kao prave fudbalske zvezde, što oni u stvari i jesu, a jedan od ljudi koji je tamo bio i koji je provao vreme, nastupio za veteransku reprezentaciju Srbije, je bivši fudbaler nekoliko ruskih klubova, legenda Crvene zvezde i naše reprezentacije, Ognjen Koroman. Ognjene, hvala ti puno što si našao vremena da budeš gost u Miljanovom korneru. Pa pre svega i pre nego što počnemo da pričamo o tvojoj karijeri i svemu što si uradio, moram da te pitam kako si proveo te dane u Rusiji sada kada je gostovala naša reprezentacija. Pre svega dobroveče i hvala na pozivu. Pa utisci iz Rusije su za mene svaki put kada dođem u Moskvu ili bilo koji grad u Rusiji su stvarno očaravajući. Bilo mi je veliko zadovoljstvo, pre svega što sam predstavljao Srbiju i što smo, da kažem, odigrali jedan lep revijalni meč. Rezultat je bio nerešen, tako da... Kako i dolikuje. Kako i dolikuje, da. Posle toga jedno lepo druženje sa veteranima i nekim, da kažem, mojim bivšim saigračima iz klubova gde sam igrao, pogotovo iz fudbalskog kluba Dinamo Moskve, pošto se utakmica igrala u Moskvi, igrali smo na stadionu Dinama, tako da stvarno jedno lepo druženje i mislim da smo mi veterani, što se kaže, i rezultata igre opravdali očekivanje. A u trećem polovremenu tu, Boga mi, s Rusima je teško da se takmiči. Pa jeste, veoma teško, ali nismo se dali na tom polju. Ko se bio od naših fudbalera? Vidio sam nekim fotografijama, Batak je bio ti. Jeste, bio je Batak, trebao je da bude Vida, međutim imao je put, bio u Engleskoj. Krasić je trebao isto, on je operisao ligament kolena. On sad, posle karijere. On posle karijere operisao ligamente. Bilo je tu još fudbalera koji su igrali u Rusiji, koji su ostavili ozbiljan trag, tako da bilo je stvarno lepo druženje. Bilo je i naših jako poznatih biznismena i ljudi iz ambasade. Stvarno je, da kažem, lepo druže. Da. Kakav je utisak na tebe ostavila Moskva? Evo sad, verujem da si prvi put bio posle početka intervencije. Pa Moskva i Rusija, pošto sam stalno gore i sad dosta vremena provodim u Rusiji, Rusija živi život kao što je živjela i pre. Tako da ne osjeti se to uopšte rat, ne osjeti se to među ljudima među kojima se ja krećem, tako da sve funkcioniše sasvim normalno i Rusija je jedna zemlja gde mislim da je nju nemoguće ekonomski ni vojno poraziti ni spustiti na neki niži nivo. Pored vas sportista bio je i gospodin Kusturica sa vama svo vreme tamo na put. Jeste, ja Kusturicu nisam toliko blisko poznao, upoznali smo se jednom pre možda par godina, međutim proveo sam 3 dana družeći se konstantno sa njim, upoznao sam možda, da kažem, najvećeg Srbina što hoda, da kažem, jednog jako interesantnog, harizmatičnog čoveka i stvarno mi je bila velika čast i družiti se, provesti ta 3 dana sa njim i čuti neke stvari od njega, od jedne takve veličine ljudske, pred svega o njegovim rediteljskim i muzičkim i umetničkim sposobnostima ne treba trošiti reči. Da, videli smo da ga je pre par dana primio i predsednik Putin, najavioši neka 2 nova njegova filma kojim bi možda završio karijeru. Mladi Biković je izveo početni udarac, Kusturica tamo deluje da je veza ta između srpskog i ruskog naroda baš na visokom nivou i čini mi se da sve ovo nekako i ojačalo. Pa ne znam da li ima jedan Srbin ima takav pristup predsjedniku Putinu kao Kusturica. Ja mislim da on direktno ulazi na vrata kod njega, tako da ne znam i sadašnje rukovodstvo koje je u Srbiji, predsjednik Vučić i ostali, uopšte da li imaju tu konekciju sa Federacijom Rusije.
Tako da Kusturica je taj čovek i ta veza koja ta spona koja predstavlja, da kažem, taj, tu vezu između srpskog naroda i Ruske federacije na jedan najbolji mogući način. Naravno, uz našeg glumca Bikovića, koji je jako popularan, ja sam doživeo tamo da stvarno i popularnost Bikovića i Kusturice neizmena i da ih ljudi prepoznaju na svakom ćošku, što se kaže, i mislim da je to, da to treba da bude ovaj ponos celoj Srbiji i svim Srbima koji žive na svim delovima planete. Ja. Kakav je sad ovako u sklopu svega što se dešava, kakav je odnos, da li si ima neki da kažem prizvuk ljudi koji kažu kako je njihova reakcija sada prema Srbima? Pa znate kako, ja sam 8 godina živeo u Rusiji, 8 godina sam živeo u Rusiji dok sam igrao fudbal, sa prekidima 8 godina, igrao sam prvo 3 godine u Dinamu iz Moskve, pa sam igrao 3 godine Krila Sovjetov, pa sam napustio, pa sam išao za Englesku zvezdu i gde sam već, pa sam se opet vratio u Rusiju. Igao sam i za Terek, u Čečeni. Međutim, jednostavno, Rusi kao narod nisu toliko obraćali, generalno pričamo o narodu, nisu toliko obraćali pažnju da li neko, uvek su razgledali kao Jugoslovene iz ovih kraja. I Bosance, i Hrvate, i Srbe gledali su generalno kao jedan narod, što ja dalje smatram da mi jesmo jedan narod. Međutim, početkom ovog rata koji se desio u Ukrajini, da kažemo, mislim da mogu da odgovorno tvrdim, jer družeći se, pošto poznajem dosta ljudi iz Rusije, imam dosta prijatelja, da se ta svest u ruskom narodu dosta izmenila. Jer su jednostavno sad kad oni otvore kartu tu Evrope, oni vide da, bez obzira, oni su svesni da su u ratu, kako god to delovalo njihov život, da li bio sjajan i sve to, da li to oni osetili ili ne osetili, oni su opet u nekom ratu i opet je tu postoji ta neka, da kažemo, taj neki zid između njih i NATO pakta, odnosno NATO alijanse. I taj ruski narod je sada, tek sad mislim da je prepoznao, posle toliko godina, ove nove generacije su prepoznali, kad otvore tu kartu, što kažem, Evrope, vidi da smo i mi Srbi jedini narod koji je stao uz njih, i da je tek sad u njima prorazila ta svest da smo mi sa njima, da smo uz njih. Dok to iskreno nije bilo ranije, dok sam ja recimo igrao 2000. godina, dok sam igrao u Rusiji, to nije baš bilo tako, da su oni bili toliko privrženi s nama, već jednostavno kad su oni malo ušli u taj problem, kad su, onda su vidjeli daj da vidimo ko je sa nama, ko nije sa nama, i vidjeli su, kao što je vekovima unazad bilo, da su Srbi bili uvek uz Ruse, i da su Rusi ti koji su uvek, što kaže, i kad nam nisu pomogli, nisu nam ni odmogli, što kažu, nisu nas bar tukli. Da. Da se vratimo malo ipak sportu, 2-2 je prošla ta utakmica, možeš ne kažeš koje si prijatelje video, kakva je njihova, kako si formi bio na toj utakmici? 4-4, ne 2-2. 4-4, ja par, nešto sam rekao 2-2. Da. Ovo, znam da si u Rusiji bio, da su to najbolje godine tvoje karijere bile, da li je sad se to potvrdilo i opet i na ovom meču veterana? Pa jeste, mislim, ljudi dalje pamte, pogotovo navijači Dinama i Krila Sovjetov pamte moje igre, jer sam, da kažem, igrao pogotovo za Krila Sovjetov, to je grad Samara, centralni deo Rusije, što kažu srce Rusije. Igrao sam za taj klub kada je ovaj klub imao najveći uspeh u istoriji kluba, ni pre toga, ni posle toga klub nije ostvario takve rezultate, niti imao takav tim dok sam ja igrao. Tako da ljudi pamte me dosta tamo, proveo sam dosta godina igrajući tamo, da kažem, ostavio sam dubok trag u fudbalu, i da kažem, ne samo ja, i mnogi igrači pored mene, i Vidić, i Pjanović, i Bratić, i Batak, i Ranđelović pre mene, još otvorili su mnogi, vrata mnogim. Ali mogu da kažem da ste vas par nekoliko fudbalera
ne znam, Nemanja Vučićević, ti... Jeste, Vučićević, ovo, da. Da ste otvorili vrata ruskom, tom ruskom tržištu. Pre jeste. Toga nešto, nisu naši futboleri išli u Rusiju. Jeste, nije se išlo, to je tek krenulo da se otvaraju vrata, ovaj, da se i finansijski Rusija diže, i ekonomski, tako da smo mi, ovaj, što se kaže, probili tu barijeru, igrali smo stvarno dobro. Ovaj, međutim, nažalost, situacija, možda će to biti neko sljedeće vaše pitanje, ovaj, što se tiče našeg sporta i fudbala, mislim da je situacija sad malo mnogo loša, jer oskudica je dosta kvalitetnih naših fudbalera koji bi išli za Rusiju, jer mi više u vodećim ruskim klubovima nemamo igrače, jer mi smo igrali, ne samo ja, i Vida, i Pjanović, i mnogi igrači, Danđelović, Mudrinić, igrali smo u Zenitu, CSKA, Bane Ivanović, Baša, igrali smo u Lokomotivi, CSKA, da ne spomenem Tošića, Krasića, zaboravili smo, da. Ova, igrali smo, bili smo vodeći igrači, Dinamo iz Moskve, CSKA, Lokomotivi, Zenitu, u Skrilima, bili smo vodeći igrači u tim vodećim klubama. Sada toga više nema, vidite sad u Zenitu, nema, imamo ovog malog zvezda Eraković, koji je stvarno odličan igrač, koji tek treba da nadođe, ne znam da li standard, ali jedan stvarno talentovan i dobar momak. Zdjelar i Gajić su CSKA. Zdjelar i Gajić CSKA, ali nisu lideri ekipe, nisu, jesu dobri igrači, jesu dobri momci, ja ih lično poznajem, ali oni ti nisu ti, nemaju to liderstvo kao što su imali Krasić, Bane Ivanović, Pjanović, Vidić i mnogi plejada tih igrača koji su predstavili ovaj, krem dela, krem ruskog futbala. Toga više danas, u današnje vreme, nažalost, nema. Nema zahvaljujući sistemu i radu Fudbalskog saveza Srbije koji, i klubova koji rade u pogrešnom pravcu u Srbiji, i mislim da je to jedini problem, zato što smo doveli ovde dolazi puno stranaca, dosta naših mladih igrača ne dobija šansu, i samim tim to i odrazi i rezultata, refleks rezultata u evropskim takmičenja fudbalskih klubova, a i vidimo u zadnje vreme i rezultati fudbalske reprezentacije. Pa evo, baš kad se već dotakao reprezentacije, evo, taj meč je nekako pokazao, tako izuzmemo ono isključenje Gajića, Lajde, kako ti se čini igra reprezentacije, evo, dva meseca pred početak evropskog prvenstva? Ja imam neki utisak da, evo, ako možeš da uvažiš moje mišljenje, da su se neki fudbaleri malo uljuljkali u reprezentaciji, jer onako imaju sigurno neko mesto, zna se ko će da počne, i sada se nekako ne trudimo preteran. A znate kako, mi imamo, ja opet tvrdim, mi imamo dobru reprezentaciju, imamo dobre igrače, nisu se uljuljkali, jednostavno to je to najbolje što imamo. Posmatrajući Gore Boreveć u Moskvi sa reprezentacijom u istom hotelu i sa stručnim štabom, došao sam do nekog zaključka da su malo oni u tu utakmicu ušli malo opušteno, i da sam taj staff, odnosno stručni štab, čelu sa Pixije, malo je tu utakmicu više shvatio nekog grevijalnog karaktera, i to se odrazilo na terenu. A mislim na terenu do tog 21. minuta, dok Gajić nije dobio crveni karton, da smo mi kontrolisali negde utakmicu, i da je taj crveni karton, moram da napomenem, i prestrogo i dosuđen. Mislim da je sudija mogao da žuti karton, ipak je, da kažemo, opet revijalno u prijateljske utakmice. On je striktno poštovao pravila. Da, striktno je poštovao pravila, a u dobro to ostavljamo. Ali s obzirom da mu je Mažić kontrolor. Jeste, da smo izgubili igrača, igra smo 20 minuta, igrali sa igračem manje. Ruska reprezentacija, pošto sam ja bio gore po pozivu Ruske fudbalske federacije, a ne federacije naše Fudbalskog saveza naše Srbije, Boreveć je sa njima gore, oni su jako ozbiljno spremali za tu utakmicu, oni su 7 dana bili u karantinu za tu utakmicu, 7 dana su ozbiljno pripremali za tu utakmicu, i rezultat je refleks svega toga, tako da, dok su ovi malo opuštenije ušli u tu utakmicu. Vraćam se na vaše pitanje, naša reprezentacija posle 2 meseca igra možda malo slabije, ali bez obzira na sve, ja verujem i mislim
da će Pixi to da, što se tiče evropskog prvenstva, da zategne maksimalno i da će da ovaj, da će reprezentacija, nešto mi govori da će reprezentacija da napravi dobar rezultat na evropskom prvenstvu. Jer kad smo god ulazili na ta evropska i svetska prvenstva, uvek smo ulazili sa nekim dobrim rezultatom, sa nekom velikom euforijom i sa velikim očekivanjima, ništa se nije dogodilo. Tako da ovaj put možda ulazimo sa manje euforije i mislim da će to ovaj Pixi da posloži i da zategne ovaj kako treba, da će i to može odgovarati igračima, da, sigurno. I najbitnije, opet ponavljam ono što sam rekao i pre 6 mjeseci, godinu i dve, kad sam već rekao za to i svetsko i za evropsko prvenstvo, najbitnije da ti igrači, naši vodeći igrači, budu zdravi. Da, eto, imam mali problem sa Aleksandrom Mitrovićem, upravo kad sam sad nešto bio u Nišu sa selektorom, baš je ona pomenuo tako ta, koliko je ta putovanja za reprezentaciju, kad je došao Mitrović, došao u Moskvu, pa iz Moskve Kipar, pa putovanje, i odmah sutra dan morao da zaigra, i da jednostavno da su ta teška putovanja i razlog zbog kojih on, kao, znamo da se ne štedi nikad, bar Mitrović. Pa ne štedi se niko, da, uglavnom. I mene su dosta novinara me pitalo, sad dok sam bio u Moskvi, dosta, zašto nije Vlahović, da li je to politički, da li mu privatnost nije dozvolio, da li nije, dečko je bio povređen, možda i na ovakvim nekim prijateljskim utakmicama i treba kombinovati, kao što je Pixi, treba dati šansu i drugim igračima, i sačuvati neke vodeće igrače za neka važnija, ovaj, za neke važnije utakmice. I mislim, ne vidim tu neku veliku grešku Pixija, što se lično mene tiče sad. Unutar reprezentacije, unutar saveza postoji mnogo problema, što sam mogao da osjetim i što znam, ali mislim da to ne bi trebalo puno da utiče na rad Pixija, i mislim da Pixi treba da se izoluje od te situacije koja udarce dobija sa strane, i mislim da će on to da izgura na jedan pravi način, što mu ja pre svega želim kao bivši reprezentativac, sportista, i kao neki, kada kažem, kao pa, Srbin i kao patriota, da konačno naša reprezentacija ostvari jedan dobar i pozitivan rezultat. Pa evo, kad se već dotakao to, imam i kada si ti bio u reprezentaciji za ono svetsko prvenstvo 2006. tako beše, da, u Nemačkoj, sjajne kvalifikacije, jedan primljen gol, i pred svetsko prvenstvo, da kažemo, kuršlus u reprezentaciji, pripreme, Palić, dolazak Duleta Petkovića, da ne kažem od 82. kad su svetsko prvenstvo, uvijek kad je neko tako veliko takmičenje, pred to veliko takmičenje se desi. Šta bi ti sad da si selektor uradio da to sprečiš? Kao, jel možeš to da se sprečuje? Pa nemaš, jednostavno, pazite, evo vraćamo se na tu godinu 2006. Mislim da pre svega mi smo tu se kvalifikovali za to svetsko prvenstvo sa jednim primjenim golom. Bili smo u grupi sa Španijom, Belgijom, Bosnom, koje su bile reprezentacije fantastične. Evo mi recimo da smo sad u grupi sa jednom Belgijom, Španijom i Bosnom, da ide bi samo prvoplasirani, da ide ovaj, direktno na svetsko prvenstvo. Mi smo bili prvoplasirani, prvi u grupi, primili smo samo jedan gol, stvarno je bilo teško. Bilo je, što se tiče tog segmenta, bilo je jako ovaj, drugih faktora. Jedan od glavnih faktora i da kažem remetilečkih faktora su bili Zvezda i Partizan. Jer Zvezda i Partizan, bez obzira sve su, bez obzira, moram iskreno kažem, jesam Zvezdaš, ali su najveći karcinom srpskog futbala. Zašto? Zato što jednostavno kad pozovete neke, pogotovo kad pozovete, u to vreme je bilo dosta igrača reprezentativaca i Zvezde i Partizana. I znam, u to vreme recimo i Zvezda nisu bili pozvani Pixi, Kovačević, Mladenović, odmah je Zvezda na čelu supravo Dragana Stojkovića reagovala preko svojih novinara i preko medija zašto nisu pozvani, odmah se tu napravio jedan raskol. Tako i Partizan sa druge strane, sa svojom grupom iz uprave, zašto nije Simo Vukčević, zašto nije ovaj, ne znam ko već je trebao da ide, zašto nije pozvan u reprezentaciju. Već se tu od samog starta se napravila jedna negativna atmosfera. Govorim sa ove tačke zato što sam prošao to. Druga stvar u svemu tome je bilo ovaj raspad države Srbije i Crne Gore.
biranje ko će da nasledi mesto predsednika, da će to biti dalje Tole Karadžić, Zvezdan Terzić, tu su razne struje, crnogorska, srpska strana, pa zatim dolazak Duleta Petkovića da pripremava na, dok smo bili na svetskom prvenstvu, ne pre svetskog prvenstva. Dule Petković je pre svega divan momak i jedan divan fudbaler. Sve je to bilo povezano, pošto živimo u takvoj zemlji, a i otac mu je bio selektor u tom trenutku, gde je to pretumačeno na način da je on pozvao svog sina, zašto ga zove sada, zašto ga nije zvao pre. Zatim, unutar reprezentacije, malo tu nekih, da kažem, došlo je do nekih, da kažem, mislim, iskreno da kažem, bio je otvoren trening, došlo je do svađe verbalne između Kežmana i Vidića. I to je jedan od faktora. Pa, ja mislim da je glavni faktor u svemu tome povrede igrača. Vinić nije mogao da nastupa prvu utakmicu, zato je bio povređen celo prvenstvo. Zatim, ja mislim, čak Dragutinović ili Krstajić. Znači, kompleta ta zadnja linija koja je odigrala cele kvalifikacije nije mogla da nastupa od početka. Tako da je to sve uticalo. Posle toga sve se to nadovezalo. Tražili su se krivci, normalno Tole Karadžić kao stari vuk, prevejani vuk iz komunističkog režima, našao je krivce u fudbalerima, okrili su fudbaleri, ne znam, Vone Vukić, ja, Nađ, Kežman i ne znam još ko, mi smo krivci za sam neuspeh srpskog fudbala, a Tole Karadžić i slični njemu, oni su ti koji su spasioci. koji su bili veliki spasioci, da oni ne, da oni ne, se, ne zna se nikakvu odgovornost. Da. Kada je igra naša reprezentacija u pitanju, nekako stalno imamo taj neki osjećaj da nam je ta odbrana u ovom trenutku slabiji deo tima, da li spojiti Tadića i Sergeja Milikovića Savića, nemamo bekove. Eto, to su neke osnovne kritike naše reprezentacije. Šta je po tebi vidiš kao, da kažem, slabiji deo i problem našeg tima, nacionalnog tima, a šta bi moglo da nam bude neka prednost? Pa znate kako, Pixi je selektor, bekove nemamo, pa nemamo, ne može Pixi da ih napravi, da ih nacrta, ali ne branim Pixija, sam na strani Pixija, sam na strani pre svega fudbala, fudbalske reprezentacije i na strani igrača. Bekove mi kvalitete toliko nemamo. To je jedna stvar. Verovatno, samim tim što nemamo kvalitetne bekove, Pixi pokušava sa jednim drugim sistemom da napravi to, da vrati taj sistem 3-5-2, da igra sa Kostićem koji će da drži tu levu stranu i desno, recimo Živković. Sa Živkovićem, da pokuša na taj način. Međutim, protiv ozbiljnih reprezentacija, malo ozbiljnih jačih, to ne prolazi. Tako da imamo taj deficit sa bekovima. Što se tiče napada, mi imamo u napadu jako dobre igrače i mislim da tu u napadu neće biti problema. Što je još nedostajalo na posljednjem svjetskom prvenstvu reprezentacije, to je ta fizička sprema. Videli smo negde da od 60. minuta da naša reprezentacija fizički naglo padne sa trkom i da trkački nisu mogućnosti da isprate to. Koji je razlog svega toga, to je više da obradi to stručni štab, zašto i kako zbog toga, da li zbog umora tih igrača koji izlaze iz jako teških prvenstava, odnosno igraju velikim klubovima, da li možda treba duži oporavak, da li možda treba možda jači trenizi da bi ušli u tu utakmicu, to već je na Pixu i na njegovom stručnom štabu. Da. Pa evo da vidimo, Danska, Engleska, Slovenija, šta očekuješ na evropskom prvenstvu? Rekao si da se nadaš nekom uspehu, ali ovako? Pa ja se nadam. Ja mislim da prvi put idemo na neko, kažem, takmičenje, nešto, neka intuicija mi govori, prvi put idemo da su nas otpisali. Tako da ćemo da napravimo jedan dobar uspeh. Pixi je sam po sebi taližen kao fudbaler i kao trener čovjek i ima tu harizmu, ima taj autoritet i mislim da će to da bude kako treba i nešto u meni govori da ćemo mi
u najmanju ruku izaći iz grupe, što se kaže. Reprezentacije sa kojima su u grupi su veoma kvalitete, jake, čvrste, bit će veoma teško. Sad analizirati jednu pojedinu reprezentaciju, to je malo dublje. I mislim, kad dođe vreme za to, može se i uraditi. Pa i kad se vidi ko će igrati. Jeste, i kad se vidi u kom sastavu će on igrati, u kom sistemu će on igrati, sve će to biti, to je više na struci, da kažem, Piksijevo i njegovog štaba, tako da vidjet ćemo kad dođe trenutak za to. Da. Volio bih malo da se posvetimo o tvojoj karijeri koja je onako baš onako bogata i zanimljiva. Ovo. I ti prvi počeci u Želji, u Sarajevskom železničaru koji je da kažem tada bio jedan od najvećih klubova u bivšoj Jugoslaviji. Pa dobro, Želja i da danas jedan najveći. Da, da. Ja na Želju, kažem, uvek nedavno Želju je moj klub gde sam počeo. Ja sam rođen sam u Sarajevu, odnosno sa Pala sam. Moje poreklo je sa Pala i moji koreni su tamo. Želja je uvek bio, da kažemo, naš klub. Počeo sam u Želji kao klinac sa 10-11 godina, posle počeo rat, već sam imao 12-13 godina, počeo rat, došao sam u Zvezdu, proveo sam 6 godina u omladinskoj školi Crvene zvezde, gde sam imao sreću da radim sa možda najvećim trenerima za mlađe kategorije u Evropi i trenerima kojima uvek treba, što se kaže, kad im se ime spomene da se ustane, pre svega mislim da Pižona Petrovića, Tomu Milićevića i pokonog Žotu Antonijevića, to su ljudi koji su stvorili sjaset mnogo velikih fudbalera, igrača, fenomenalnih i mislim da se malo Zvezda to grešila prema njima, mislim da su mnogo veći status zaslužili i da treba jedan deo, da kažemo, i stadion da se zove po njima. Da. Ja moram da ti kažem, meni sin sad trenira fudbal, mislim, klinac ima 10-12 godina, 11-12, i njegov trener je isto iz Ponikvo u Želji. Tamo i vodi nas stalno na turniru u Sarajevo i baš sam ih vodio celu ekipu na stadion Želje. I sneg je onako bila zima i onda baš im pričao istoriju Želje koja je jako bogata i čak smo sreli i Amara Osima tamo na stadionu, tako da Amar je divan čovjek, da. Da, tako da je da mlađima ipak ima ko da priča o tim sjajnim utakmicama Želje i sjajnoj atmosferi kako je bila tada, ne? Pa jeste Željo, mislim za Bosnu i Hercegovinu Željo, Sarajevo, Velež. Mislim da su to tri kluba koja Slobodan, Bosna je uvek imala i dobri fudbalera i pa da kažemo i poreklo mnogih srpskih fudbalera koji igraju za reprezentaciju, koji su igrali posle za reprezentaciju Srbije, a posebno koji su igrali za reprezentaciju Hrvatske, poreklom su iz Bosne. Iz Bosne, da. Tako da Čorluka, Modrić, ne znam ko, Sejasest, fudbalera. Dosta, da. Kao i odavde i tamo. Da, koji su Savo Milošević, ja, Zvore Vukić, Krstajić, svi smo Luka mi, Jović, da. Luka Jović, svi smo mi, Joveljić, ne znam, Abra, svi smo mi poreklom iz Bosne. Ali nekako i taj odnos, aj sad kad smo već dotakli toga, odnos tih ljudi, tih igrača i navijača je uvijek jači bio, nego da kažem, prema reprezentaciji nego ovde. Pa jeste, ovde se delimo na Zvezdu i Partizan, dok tamo, znate kako, pošto se ja malo bavim istorijom i to, gde god izmešanost nacionalna između i verska, između pravoslavnih i katolika ili muslimana, uvek se gleda to da veće rivalstvo, uvek je tu veće rivalstvo bilo nego dole u Kragujevcu, u Kruševcu ili u srpskim gradovima gde svi ili navijaju za Zvezdu i Partizan, manje se obraća pažnja na reprezentaciju. Da. Iako si prošao sve mlađe kategorije u Zvezdi, iako si odlično igrao u tim mlađim kategorijama, nisi dobio priliku da zaigraš odmah u Zvezdi? Pa nisam dobio priliku zato što bila je jako velika konkurencija, sada budem realan i nisam... Ko je igrao u tim mlađim kategorijama u tvojoj generaciji? Je dobio neko šansu odmah? Samo Deki Stanković. Ja mislim u to. Lazetić, Malo,
pa je posle otišao i on Železnik, ne znam da je već bio Valjevo, pa je otišao u Vojvodinu, pa ga iz Vojvodine Arkan, ovaj pokojni, ovaj, dove u Obilić. Ali vremenom posle kako smo sazrevali kao igrači, ovaj, iz te generacije, da kažem, mi smo jedna od najuspešnijih generacija u istoriji Crvene zvezde. Jedan podatak ću vam dati, da iz moje generacije te sedam kapitena Zvezde igrao, da, osam A reprezentativaca igralo za iz te moje generacije. Znači ga primjer, Lalatović, Gvozderović, Drulić, Lazetić, Deki Stanković, Marko Pantelić, ja, ne znam još, možda sam nekako iskočio. Ali ovaj dosta je kvalitetnih igrača koji su u različitim periodima igrali za Zvezdu i za reprezentaciju. Marko Pantelić zna da kaže da samo se pitao u duelima s Partizanom broj golova koliko ćete im dati. I u mlađim kategorijama da, jeste. Da, to mlađim. Da, baš smo bili superiori, baš smo bili bili smo jedna ozbiljna generacija. Šteta što se u to vreme nije rukovodstvo Zvezde toliko fokusiralo nas, mislim da bi kao klub profitirali finansijski, a mislim da smo se zadržali na okupu nekih 5-6-7 godina da bi vladali Srbijom. Ko je tad bio u Zvezdi u prvom timu, na primjer, ko tebi bio konkurencija pa nisi mogao to da kažeš? Pa bio je, znači to je jedna stvar ozbiljna generacija, igrao je možda, bio je Perica Ognjenović, bio Jovičić, aha, bio Živković, bio Rambo Petković, Rambo je posle otišao, bilo stvarno jedna generacija, jer u to vreme fudbal u svim klubovima, ne samo u Zvezdi, ekipa se, igrači nisu to tako često išli u inostranstvo. Ekipa je bila na okupu 3-4 godine i jako je teško bilo doći ne samo u Zvezdu, u Kragujevac, u Kruševac, u Čačak, bilo gde teško je bilo izboriti status prvotimca. Da. Put te vodio, znači, iz Zvezde u Kragujevac i možda nije bilo suđeno za igraš odmah Zvezdu, ali zato je suđeno bilo da zaigraš, pa možda da kažem, i u najvećoj utakmici Radničkog u nekoj novijoj istoriji Radničkog. Pa jest, to može, nove generacije Kragujevčana to možda ne znaju, ne pamte, igrali smo taj baraž protiv Čuke, da je moj gol odlučio posle 20, ja mislim 8 godina i 25 godina, tačno Radnički je ušao u prvu ligu, tako da i moja bivša supruga je iz Kragujevca i jako nosim lepe uspomene iz Kragujevca, divan grad, divni ljudi i stvarno uvek s ponosom kažem da sam igrao za Radnički i stvarno nosim lepe uspomene. Jel tebe nervira koji mene što Radnički, što si sam rekao, u Kragujevcu pola njih navija za Zvezdu, pola za Partizan, a ne dođe 10.000 ljudi da gleda Radnički. Koje, evo, na primjer, ako neko može i da kritikuje što ne igraju dobro, evo sad igraju dobro, pa opet nema 10.000. Pa nema to veze sa tim koga, da li navija za Zvezdu i Partizan. Ja, u moje vreme je bilo svaku utakmicu 15-20.000 gledalaca. Pa zato i kažem, da. A bilo je 15-20.000 gledalaca zato što je atmosfera i sistem takmičenja bio takav da je bila svaka utakmica interesanta, da je dosta bilo kvalitetnih igrača, da nije bilo odliva toliko mladih igrača posle par dobro odigranih utakmica da odmah idu u neke veće klubove ili u inostranstvo. Tako da drugačije vreme sad, drugačije bilo pre. Da, može i drugačije su interesovanja ovih mlađih. Vodio te put posle u Spartak, otkud su Spartaku? Pa igrao sam godinu i po dana u Radničko, pa sam otišao opet, nisam bio, da kažem, ni fudbalski zreo za neki veći klub, iskreno rečeno. Međutim, otkad sam dolaskom u Spartak napravio sam pravi potez, igrao sam veoma dobro, sa veoma dobrim igračima, poput Kultića, Puhalaka, Franciškovića, Poljakovića, Mazića i ostalih. Imali smo Mrvaljevića, Kece i pokojnog Drobnjaka, nažalost. Imali smo stvarno dobru generaciju, igrali smo jako dobar futbal. Isto, Subotica je prelep grad gde ljudi jako vole futbal. I proveo sam istu godinu i po dana u Subotici, gde sam posle toga dobio, posle tih dobrih igara, tek sam sazreo kao igrač u Subotici i onda mogu da kažem
dobio pozive od nekih, da kažemo, ne zvezdnih Partizana, ali od vodećih klubova u srpskom fudbalu. To su bili u tom trenutku Vojvodina, Sartin i OFK Beograd. Pa kako se odluči za OFK? Pa odlučio sam se za OFK Beograd zato što, ne znam, tako mi nešto vuklo me, hteo sam da budem u Beogradu, Sartin mi je davalo mnogo, mnogo bolju finansijsku ponudu, u Vojvodinu nekad nikad nisam nešto doživljavao kao svoju i Novi Sad, jednostavno odlučio sam se za Beograd, za OFK Beograd i nisam pogrešio, pravo sam istu godinu. Da, nisi pogrešio definitivno, s obzirom da je prvo da je bila fenomenalna jedna generacija fudbalera, pa možda i najjača od kad je u OFK-i, ono... Pa bili smo treći klub u državi, iz te generacije 15 fudbalera je otišlo u inostranstvo i napunilo kasu OFK Beograda. Sad taj novac je otišao u čiju kasu, ali odlaskom tih fudbalera OFK-a je dosta dobro profitirala i stvarno veliki, veliki igrači su igrali. Divić, Vučićević, Dule Petković, ja, ne znam, Drageljević, pokojni Popović, Levi Bek, Sale Stanojević, Peković, Kolaković, stvarno plejada, Rađerović, plejada jednosti. Rađerović koji je najboljih veznih igrača sigurno. Bio, pa zatim Matić koji otišao posle u Spartak, Slavko Matić, sadašnji trener. Tako da stvarno jedna stvarno vrhunska generacija, da se recimo igraš sa Zvezdom i Partizanom, igraš egal utakmicu, da se kaže bude pravi derbi. Da. Tad ste i prekinuli onaj Zvezdin niz od 54 utakmice Zvezda nije pobedila i nije izgubila, da, nije izgubila i došli su na Karaburmu i pobedili smo ih 2-1. Da. I kako je tebi kao ajde kažem zvezdaško srce, tu si ponikao, kako je to igrati protiv svog voljenog kluba? Jesi baš imao ekstra želju što ti nisu dali šansu da se ovo... Nisam imao nikakve emocije, iskreno da kažem, u tom trenutku. Igrao sam za OFK Beograd i za svaki klub koji sam igrao, da li to bilo protiv Zvezde i da igram protiv rođenog oca ili majke, da ću 100% samo da pobedim. Tako da nisam imao neke određene emocije. Čak što više jedan podatak, ja i dok sam igrao u OFK Beogradu, ja sam pre odlaska u inostranstvo u Dinamo iz Moskve, ja sam bio i potpisao predugovor sa Partizanom. Uh-huh. Ja sam faktički bio dogovorio sve sa Partizanom, Tubaković je bio trener, genosijana generacija Partizana u tom trenutku, i ako pamtite Ilić, Ivić, Tromog, Dulja, no, i Krstajić, ne. Tako da tu se emocije isključuju i gledaš da... Sada nam je Tumba pre jedno 3-4 nedelje, evo tu baš na tvoje mesto, tako da nam je priča sad. Tumba je stvarno divan, trener, divan čovek i stvarno jedan stvarno pravi trener. Da, pravi gospodin. Iz OFK Beograda, s obzirom da pokažemo koliko su dobre bile tvoje partije, si postoji reprezentativac. Jeste, iz OFK Beograda sam postao reprezentativac. Mislim, možda misliš danas neko da postane, ajde kažem ne iz OFK-a, ali pa eto. Pa to vam je merilo današnje fudbala, vidite. Ugasili smo te centre poput OFK Beograda, Zemuna, Rada, Vojvodine, Valtere. Ugasili smo te centre gde su, oni su bili baza i proizvod fudbalera za Zvezdu i Partizan i od tih igrača su pravili reprezentativce i te dobre fudbalere koji su posle išli u inostranstvo. Da. A Dejo te pozvao? Je li Dejo bio selektor? Ja mislim da je Dejo, da, Dejo. Jeste, Dejo je bio selektor, debitovao sam u Meksiku. Uh-huh. U Meksiku protiv Meksika, naravno, Mijatovića sam, baš kad sam bio sa Peđom, bili smo u Moskvi zajedno, baš sam u to pomenuo, rekao, debitovao sam zahvaljujući tebi, ti si protiv izašao u 70. minutu, ja sam ušao mesto tebe, to pamtim jako dobro, 20 minuta sam proveo na terenu, kod rezultata, još smo dobili crveni karton, znam da je Kežman dobio crveni karton, pa su oni nešto nas pritisli. Ja sam imao određenu brzinu, pa smo napravili neke 2-3 kontre, ja sam to jako dobro odradio i tu je Dejo zapazio neke moje kvalitete i tako da sam ostao od tog trenutka reprezentativac. Da. Dejo je nekako bio mnogo dobar čovjek da bi bio selektor reprezentacije, da se uskladi to i da sve te negativne stvari koje idu uz izbor, da kažem, igrača, sve te pritiske. Pa Dejo je pre svega jedan, ja mislim po meni, možda najbolji fudbaler svih vremena sa ovih prostora. Dejo je jedan veliki čovek i jedna ljudska gromada i stvarno ovim putem želim da ga pozdravim. Dejo je stvarno mnogo uradio, ne samo za
srpsko-crnogorski futbal, već i za evropski futbal. I deo se možda nije snašao u tom trenerskom segmentu, ali deo je takav. Deo je jednostavno jedna veličina i mislim da je on više za neku funkciju nego za trenerski posao. Pošto se slušamo i gledamo Crnoj Gori, verujem da će doći ove informacije do njega. Odlazak u Dinamo Moskvu tada, jedan od rekordnih transfera, u stvari rekordni transfer u tom trenutku Dinama iz Moskve, kad su ti rekli kao eto, imaš Partizan, imaš možda neku zapadnu Evropu gde su išli tada naši fudbaleri, kako si dočekao tu informaciju da te traži eto Dinamo Moskva i da si uopšte mogao da biraš? Pa imao sam Majorku, Zoran Stanirović mi je završio Majorku, imao sam Partizan, imao sam Dinamo. I znam, sa tadašnjim predsjednikom kluba Terzićem rekao, hoćeš da živiš lepo, da imaš manje para ili ideš u Rusiju da imaš više para. Gde je bio dupli ugovor. Ja sam odabrao Rusiju, Dinamo iz Moskve i nisam pogrešio sad sa ove tačke gledišta, mislim da nisam i da Dinamo je veliki klub, u tom trenutku je najveći, to je bio najveći transfer u istoriji kluba Dinamo iz Moskve i u početku te moje igre, jako sam dobro igrao, ja sam jedan od prvih stranaca koji je bio i možda i kapitan, prvi stranac u istoriji kluba koji je bio kapitan kluba i zahvaljujući meni i dobrim igrama mojim, možda to navijači OFK Beograda možda ne smeju to danas da priznaju i da kažu zbog vladajuće struktura i kluba i državnog sistema, a ja sam napravio taj kontakt i to bratstvo navijača između OFK Beograda i Dinama iz Moskve. Da, danas, ja mislim da je taj ugovor verifikovan skoro pre neki dan u Moskvi, tako da to bratstvo između navijača i klubova Dinama Moskve i OFK Beograda je zahvaljujući najviše meni. Kako je bilo tih dana u Ruskoj ligi koja, to je bio prvi neki njihov zamajac, da kažem, do ove prejake ruske premier lige, koja je, da kažem, bila jednom trenutku, možda sad i nije na tom najvišem nivou, ali su sigurno ruski klubovi u jednoj od najcenjenijih u Evropi. Kako mislite Dinamo? Hoćete me pitati kako je Dinamo u tom trenutku? Da, kako je izgledalo mislim da ti transferi kada si ti došao, to je krenuo zamah ruskog fudbala do nekih visokih. Jeste, krenuo veliki zamah u tom trenutku, ne samo Dinamo, već i CSKA i Zenita i Lokomotive i svih drugih klubova iz unutrašnjosti. I posle toga ja sam, tri godine u Dinamu, posle toga sam potpisao najveći transfer u istoriji ruskog fudbala unutrašnjosti Rusije iz prelaska iz kluba u klub. Prešao sam iz Dinama u Krila Sovjetov i to je bio najveći transfer u tom trenutku, nekih 4 miliona dolara u tom trenutku, ali vrednost novca u tom trenutku je bila sasvim drugačija. Teško da bi sad mogli da... Pa to je negde sad jasno. Negde smo skoro komentarili, to je sad neka vrednost možda nekih 15-20 miliona eura. Da. Ajde, prvo sam malo se vratimo na taj Dinamo iz Moskve. Moskva je veliki grad. Poznate su te moskovske večeri i sve. Kako momak koji je došao, eto, kao iz Srbije, dobio dobar novac, sve, kako odoleti si tim izazovima u Moskvi, da li si uopšte odoleo i fokusirao se na fudbal? Pa jesam, odoleo sam sigurno, igrao sam dobro, pružao sam dobre rezultate, pa Moskva je po meni jedan od najlepših gradova, živeo sam i u Seulu, živeo sam blizu Londona, živeo sam, što se kaže, možda u tri najlepša i najveća grada na svetu, sem New Yorka, ali Moskva je stvarno za mene jedan stvarno grad koji je po meni, za mene ostaje veliki utisak i stvarno ti izlasci i druženje sa tim ljudima u Moskvi i sam taj njihov šarm i te devojke njihove, da kažem, pošto vidim na koje pitanje u pravcu ide pitanje, devojke same po sebi, to su najlepše žene na svetu koje žive u Moskvi i Rusiji, tako da je to iluzorno pričati o tome.
tom trenutku sam i bio oženjen, sad malo degutantno pričati o tome, ali sigurno da sam video i upoznao, da kažem, mnogo lepih žena i proveo sam i stvarno jedan lep period u Moskvi, ne samo u Moskvi, već u Samari. Samara je isto grad, gde su možda i najlepše žene na planeti koje su u Samari, su i Samare. Da. Moramo da kažemo, kad su i prešao u krila Sovjetov, da su rekli koliko smo te platili, sam izlaziš na teren, da igraš sam. Tako? Jeste, u tom trenutku stvarno je bio veliki transfer. Moj transfer je lično radio Roman Abramović, sa kojim i danas imam kontakt, pošto je vlasnik kluba Krila Sovjetov je kum sa Romanom bio. I da kažemo, samo da objasnimo nekima koji ne pamte tad, to je isto sad kada bi, na primjer, Radnički iz Kragujevca uzeo neki prebogat čovjek i pokupovao sve najbolje što ima u našoj. Kao Radnički Kragujevac sada uzme da sve najbolji igrače Zvezde, Partizana, Vojvodine i TSC-a, Čukaričkog, dovede u jedan klub i napravi dream team u Srbiji i takmiči se sa ostalim klubovima. Tako je to, u tom trenutku te dve godine je bio Krila Sovjetov. Mi smo stvarno bila ekipa, to je bilo nešto neverovatno. Dođe Spartak, daš im 4, dođe Dinamo, daš im 3, dođe i odeš kod njih, igraš utakmicu, ne mogu, znači jednostavno bili smo stvarno toliko moćni, svi smo bili reprezentativci, to je stvarno jedna ekipa, nama nije bio ni potreba trener koliko smo mi bili uigrani, koliko smo bili moćni. Samo psiholog. Da, samo, pa tako ga i doveo German Tkačenko, koji je bio trener, koji je bio predsjednik kluba. On je doveo jednog trenera, Gađi Gađeva, koji je više bio psiholog nego da je bio neki veliki stručnjak. Jednostavno, on je to složio, znao je naše mentalni sklop i on je to napravio. Mi smo stvarno igrali, tako smo bili uigrani, to je nešto bilo. Nikad nisam igrao sa boljim igračima, nikad nisam igrao u boljem timu i sa takvom igrom, to je nešto bilo, to je, mi smo jedini klub u istočnoj Evropi bili možda u zadnjih 30-40 godina, da kažem, koji je raspored na stadion napred bio godinu dana, 45.000 gledalaca je bio već raspored na stadion cijele godine. Koliko je publika nas voljela i obožavala, nismo mogli na ulicu da izađemo u to vreme, nije bilo interneta, nije bilo kamera da se snimi to kako, da šta je to, kako je to izgledalo, to je bilo stvarno jedna epoha i era fudbala u Samari koja se nikad nije ni pre toga ni posle toga pojavila. To su bili možda i najbolji tvoji dani u Rusiji. Pa igrao sam dobro i u Dinamo, to je taj neki period, znate kako sad, od 2004. do 2010. to je neki moj tih 6 godina gde sam bio u Zenitu, igračkom Zenitu, sad da li sam igrao u Zvezdi, da li sam igrao u Dinamo, da li sam igrao u Krilima ili za reprezentaciju, uglavnom imao sam stvarno dobre utakmice i dobre partije sam pružao. Kako i za reprezentaciju, tako i za klubove. Mislim, kad sam igrao tamo, igrao sam te derbije, rešao sam te derbije, Dinamo proti CSKA, proti Zenita, igram derbije, dao dva gola, 5-0 smo ih dobili, dva sam dao, 3 namestio. Mislim, šta očekuješ posle svojih navijača nego da te obožavaju. Kažeš da si tada upoznao Romana Abramovića, pa možeš da nam kažeš neki tvoj utisak o njemu? Pa ja sam njega upoznao, 2-3 puta smo se vidjeli u Moskvi, jednom u Savari, zato što je moj predsjednik kluba koji me doveo u Krila Sovjetov, oni su bili kumovi i poslovni partneri, a kad sam igrao u Portsmouth u Engleskoj, par puta smo se vidjeli nekom doručku, ručku, kako već da nazovem, jer kad je German dolazio u London da gledamo neke zajedno utakmice, pa smo išli kod njega kući da se družimo. Pa jedan jako jednostavan i normalan čovjek, tako da za mene ostavio veliki utisak i veliki poznavalac i srpske istorije, srpske kulture i srpskih fudbalera. Jako interesantno, što je jako iznenadilo kod njega. U to vreme ne znam ko je igrao, da li Jestrović, recimo znao Jestroviću više nego ja sa kojim sam bio drug, tako da stvarno jedan dan sam pravi i mislim da nemam šta, stvarno mogu sve pozitivno reći. Gospodin Mandarić kaže da su se u Chelsea ogrešili sada o njega, ali da je siguran da će ga, kad se sve ovo završi, da će se sigurno vratiti tamo.
Pa prvo, mislim da je to politički potez zašto, zašto je on otišao, druga stvar, da li će se on ikad više vratiti, to je pitanje, pitanje šta će se dešavati taj u budućnosti sa čovečanstvom. Tako da, šteta za Chelsea, šteta što je jedan takav sportski entuzijasta koji nije ostao u futbalu. Vidjet ćemo šta će, kako će dalje Chelsea da bude. E sad, treći tvoj klub, pre svega prelazak u taj klub je imao jedan veoma zanimljiv uvod i da kažem, slušao sam te tvoje izjave, veoma, da kažem, interesantan i neobično je došlo do ugovora. Da si potpisao ugovor u Beogradu, mislim da nema potpisa, nego da si dobio pare u Beogradu i rekli dolaziš u Terek. Da, Terek se zvao, sad se zove Ahmad Grozdi, zvao me lično Ramzan Kadirov koji je predsjednik kluba, koji je predsjednik Čečenske republike, on me pitao samo da li hoću da dođem. Ja sam rekao hoću da dođem, ali za, što se kaže, za ozbiljne neke novce što se kaže, u tom trenutku. On je rekao, pitao me koliko, ja sam onako lupio neku cifru, hoću toliku platu, hoću toliko na ruke, i on je rekao imaš pare za 4 sata, gdje se nalaziš? Ja rekao nalazim se u Hajatu, ja bio sa reprezentacijom tu u Beogradu, rekao u Hajatu sam, kaže imaš pare za 4 sata, imaš pare u Hajatu, a ovo kad dođeš ovamo imaš sve kako budemo se dogovorili, pošto kod Čečenja nema. Mislim, nema. Ima ugovor i potpis, ali sve je reč. Tako da, i ljudi su doneli, došli su dvojica, to znači Čečena, doneli su mi pare, novce u Hajat. Ja sam stvarno bio iznenađen, krenuo sam u Ramzana, zahvalio se i priključio sam se ekipi. Nažalost, bio sam samo 3-4 mjeseca, zato što su oni je mene doveo, još mene, Kingstona, ne znam koga još, iz Krila Sovjetov je kupio. Pošto već krila da se raspadaju, ne da se raspadaju, već da padaju, a doveli su nas trojicu da budemo pojačanja, ta 3 mjeseca da pokušamo da ostanemo u ligi, nismo uspeli, ispali su u drugu ligu i onda sam ja zamolio Ramzana da da nastavim karijeru nekom drugom klubu i to je bio Portsmouth. I tako da je da me ovo pustio, naravno uz obeštećenje koje je isto klub zaradio. Kako je izgledao taj život tih par mjeseci u Čečeni? Pa Čečeni su jako dobri ljudi, jako čestiti i dobri ljudi. Grad, nisam živao u Groznom, živao sam u Kislovodskom, pošto u Groznom još nije bio napravljen stadion, ali sam bio sam par puta u Groznom. Grozni je sad poput Dubaja, sadat. Dok sam ja bio tamo, nije bio baš tako ni siguran grad, ni tako lep grad kao sada, ali nosim jedno lepo iskustvo i prijateljstvo sa mnogim ljudima dole i sa ministrom sporta Hajderom i njegovim sinom, čak i sad i njegov unuk igra u Zenitu, upoznao sam ga skoro od ministra Hajdera, tako jako divni ljudi, imam jako divne kontakte, čak imam poziv dole da pravimo jednu akademiju fudbala, da pravim akademiju fudbala, da učestvujem u tom njihovom, da kažem, projektu, pa vidjet ćemo u budućnosti šta će biti. Napuštaš Rusiju posle tog Tereka, odlaziš u Portsmouth, otkud, da li je tada, nije Mandarić bio veza, tako? Nije Mandarić bio veza, imao sam Bolton i Portsmouth, možda sam tu napravio grešku, jedina možda fudbalska greška u mojoj karijeri, trebao sam da izabere Bolton, ja otišao sam u Portsmouth, ne znam iz kojih razloga, Gajdavak je bio predsjednik kluba koji je bio Rus, tako da je to neka ruska linija, u nekom ruskom liniju sam opet došao u Portsmouth, dole nisam imao, to je jedini klub gde nisam bio sadaran igrač, gde sam imao, da kažem, manju minutažu, ali proveo sam godinu dana gore igrajući i trenirajući sa stvarno velikim igračima, Glenn Johnson, Saul Campbell. To je bilo jedna sjajna generacija, Harry Redknapp trener, Navanko Kanu, to je bila Luka Modić, Niko Krančar, Deki Stefanović, Ivica Moran, znači stvarno jedna generacija igrača i mogu da kažem, to svima kažem, više sam napredovao gore
i ne igrajući za Portsmouth, igrao, mislim igrajući i ne igrajući, da, nego za tih godinu dana, nego 8 godina igrajući i biti zvezda u Rusiji, više sam napredovao ovamo u Engleskoj za godinu dana. Da li si možda mogao više, šta misliš? Pa mogao sam i više, mogao sam i manje. Tako da, mislite uopšte u karijeri ili u Engleskoj? Ne, u toj Engleskoj, da. Pa namestilo mi se tako i na tim pozicijama gde sam na kojima sam igrao, igrali su dva mlada igrača engleske reprezentacije. Da, imamo su i oni. Taylor i ovaj, ne znam kako se drugi zvao. I tako da su uvek, oni su bili u prednosti ispred mene. Igrao sam ja, nije da nisam igrao, ali nisam se osjećao kao u drugim klubove da budem lider ekipe, da sam navikao da se svrti oko mene, tako da sam bio tu više ono za ulazak sa klupe, da promenim rezultat, da promenim igru. Nekako sam istrpeo tih godinu dana i posle sam došao u Zvezdu. Da. Međutim, ispričao si jednu veoma zanimlju anegdotu za vlasnika kluba i tvoje rođake Spala, da si mu pokazao jednu fotografiju u kojoj on nije mogao da veruje da se on nalazi na njoj, tako? Pa jeste, to je bilo, to je rad 90, ne znam koje godine, 94. peta, ako se sjećate, taj prvi avion koji je, kad je bilo bombardovanje nas Srba u Bosni, kad su nas bombardovali tamo na Palama, oboren je taj avion iznad Pala i odnosno iz sela, dakle smo mi Koromani. Moj stric je bio, da kažem, jedan komandant tih specijalnih jedinica. U toj jedinici je bio moj otac, moj brat i, da kažemo, familijarno, kao što je normalno. Međutim, kad je taj avion oboren, to su bili francuski piloti. I sad ima slika gde moj stric sa fantomkom vodi tog pilota i oni su čak, to je prošlo vreme, ja mogu da kažem, oni su te pilote i posle htjeli da vežu za, pošto su nas bombardovali, da vežu za releje, za mostove, da ne bi gađali. Da ne bi gađali. Međutim, Evropska unija je poslala i zaslanika, ruskog zaslanika, koji je došao na Pale da pregovora za francuske pilote, taj zaslanik je bio Gajdema. Ima slika iz 94. 5. godine, ne znam tačno koje godine, gde on sa mojim stricom, gde taj moj stric po komandi tog pilota, u dvojicu pilota predaje, ne znam kako to ide, nekom generalu, da li je bio Ratko Mladić ili ko već, i ima i taj snimak. I tako da se, kad sam ja njemu tu sliku pokazao, kad sam ja bio na potpisivanju ugovora, čovjek gleda sliku i ne veruje, i pita me čovjek, ko si ti uopšte, šta ti radiš ovde, mislim, nije, i tako smo se smejali. Ja nisam puno puta ni video gore, ti predsjednika u Engleskoj toliko i ne vidiš kako kod nas, ovde, no. Naše predsjednike što se non stop vrte po TV kanalima i ostalim, kladioničarskim. Nisi mogao da sačekaš Mandarića, možda bi dobio veću šansu da je on. Mandarić je otišao. Izvinjava se, nije moja greška. Mandarić je otišao u Leicester. Mandarić je otišao u Leicester, pa je Mandarić kad sam ja otišao. Pa kad sam ja otišao, iz Portsmouta, Mandarić je doveo trenera Francuza u Leicester, ne mogu sjetiti koji, pa Mandarić mene je posle zvao u Leicester, ali ja nisam nešto teo da idem, to je druga liga engleska, ovaj premiership. Nisam teo da idem i ja sam onda i dalje ostao u Zvezdi. Mandarić inače divan čovek. Jeste, bio nam i on tu prijedno. Divan. U zadnjih mjesec dana baš se tako sklopilo da su bili tu. Poziv Zvezde, Pixi, Dika, zvali su te u Zvezdu, ne verujem da si mogla da odbiješ. Mislim, pazite, igrati fudbal, biti Srbina, ne zaigrati za voljeni klub, mislim da je stvarno, to bi bio promašaj, da se kaže fudbalski, bez obzira sve, naravno se prihvatio, došao sam u Zvezdu, te prve dve i po tri godine koliko sam proveo, bilo je i dobrih i loših stvari, u početku je bilo dobrih, poslije loših, nismo osvojili titulu, to je ta loša strana. Ali prve godine ste odbranili, kad si ti došao na zimu, tako odbranili ste duplu krunu. Da, osvojili smo duplu krunu i ta moja generacija, tu mi smo prvi osvajači od samostalnosti Srbije, prvi srpski šampioni. Ja sam deo te generacije, ponosan sam na to, stvarno jedna divna generacija.
Posle toga osvajali smo kup, Partizan uzeo prvenstvo, ne mogu se setiti tačno, ali uglavnom, skoro se sumirao, imam pozitivan skor sa Partizanom. Sa Partizanom. Da. U tom periodu kad si ti bio u Zvezdi, na evropskoj sceni Zvezda se onako, da kažemo, to su neki bili prvi pomaci da se Zvezda onako vraća gde da kažem, gde je mesto, ako možemo tako da kažemo. Ona Levadija, tu si baš postigao ti gol i prošli smo. I onda možda patnja, jedna od patnji u prošlosti navijača Crvene Zvezde, oni dueli sa Glasgow Rangersom. Ono. Šta je sad ovako kad vidiš iz ove perspektive Burzanović, ona šansa i sve, da li je Zvezda tada mogla da dobije Glasgow Rangers? Pa bili smo blizu, gore smo primili gol u zadnju minutu, da, kući smo igrali 0-0, bila je stvarno atmosfera fenomenalna, ali nismo imali sreće. Pa šta mogu da kažem? Mislim da Zvezda u tom trenutku nije imala ni podršku državnih sistema, nismo bili ni finansijski toliko moći da bi izgurali tu priču, recimo kao današnja Zvezda ima pomoć države, što je sasvim normalno, Zvezda i Partizan i treba da budu državni projekti i da država pomaže Zvezde. Mi u tom trenutku nismo imali te finansijske moći i mislim da je to uticalo da dovedemo još par nekih pojačanja na nekim mestima da bi to izgledalo kako treba, ali mislim da je to isto bio neki pomak ka nekoj boljoj Zvezdi, jer maltere svi smo vodeći igrači te ekipe su bili domaći igrači, bila je stvarno jedna dobra generacija, kroz te tri godine u Zvezdi kako sam proveo, trenirali su me vrhunski treneri, imali smo stvarno dobar odnos unutar kluba. Da. Igrali ste sjajne neke utakmice, one protiv Barna, iako je bio poraz od 3-2, to je bilo onaj prvi meč Zvezde Barna posle one 90-te, ali malo je falilo da i opet saldate, odnosno najrealnije je bilo da bude opet 2-2. Ali tada smo videli sav talent Tonija Krosa koji je... Da, pa vodili smo 2-1 do 79. minuta, 2-1. Da, Milijaš. Da, Milijaš i prvi go sam dao ja, drugi Milijaš, to 2-1 je bilo do 79. 80. minuta, posle smo primili ta dva bez veze gola, ne znamo ni mi sami kako, jedna stvarno tragična utakmica za sve nas, za cijelu generaciju, za sve zvezdaše, ali bože moj, Bayern, Zvezda je Zvezda, pružili smo otpor i igrali smo stvarno, predstavili smo Zvezdu u jednom pravom svetlu. To mi je možda jedna od najboljih utakmica koja sam možda odigrao u karijeri, ne samo gol koji sam postigao, već jednostavno tu sam pokazao i pre svega sebi, a i navijačima Zvezde i fudbalskoj javnosti da mogu protiv velikih klubova da pružim i veliku utakmicu. Da. Da kažem, vodio ti onako imidž nekog nestašnog dečka, da kažem, nestašnog fudbalera, tako neka za tebe, ali i mnogi su baš posle ovog svetskog prvenstva pričali da si bio ljut na Iliju Petkovića što nisi igrao u prvi meč, da je to stvarno bilo iznenađenje da ti nije stavio u startnih 11, ali sam ističeš da si samo s jednim trenerom imao nesuglasice, sa Zemanom, je li tako? Nisam imao se. Ja mogu da tvrdim jednu stvar i to možete proveriti, možete sad posle emisije pojedinačno svakog trenera da okrenete, pitate lično i personalno šta više o meni kao čoveku i kao igraču. Ja mislim da si, u stvari ne mislim, ubeđen sam da nijedan trener neće reći negativno o meni. Šta će ko drugi da misli o meni, to me uopšte ne zanima. Bije me možda glas da sam možda bio takav na terenu, a van terena sam sasvim drugačiji. Borim se za svoje na terenu, za svoju koru hleba, za svoju porodicu, što je normalno, možda to moj temperament je takav na terenu, možda se to neko sviđa, možda ne sviđa, to je njegova stvar. A sa Zemanom nikad nisam imao konflikt, sa Zemanom čak šta više, ja sa Zemana mogu reći samo pozitivne stvari, Zeman je divan čovjek, samo što Zeman je došao u Zvezdu, kako i na koji način se to sve izdešavalo. Da, mislim, možda ti nije lego, to sam. Pa nije samo meni, nikom nije lego, nije samo meni, već svim igračima. Jednostavno, mi smo prvih 6-7 kola imali jedan bod. Ispali smo odmah iz Evrope. On je uradio neke treninge, totalno po meni toliko čudo i nenormalno, da je to meni stvarno bilo
jako čudo. Tako da, ovaj, ne znam, jako, jako čuda situacija sa Zevanom je bila, nikad ja nisam imao konflikt sa njim, nikad ja, čak šta više, Zevan je ovaj, ostavio meni, za mene jedan utis dojam jednog velikog gospodina, sad što se on kao trener nije snašao u Zvezdi, to je druga stvar. Kada bi sad morao da izdvojiš tri igrača kojima, s kojima si najviše volao da igraš, koja bi to bila? Iz Srbije? Sve jedno. Souza. Ako hoćeš, ajde da proširimo na pet, ako misliš da ih imaš. Karjaka, Rus, Bulike, Rus, Souza, Brazilac, Milijaš, četiri i peti, da kažem, u moje vreme iz reprezentacije, Zvone Vukić. Zvone Vukić. Šta ih je onako imaju, su neku zajedničku crtu, onako, možeš da nađeš neku zajedničku crtu tih igrača? A to su takvi majstori, bilo je to strašno. To. U to vreme, pošto sam igrao sa njima, dok su bili u Zenitu, da se kaže u Zenitu, ovaj, svojih igračkog znanja, i bili su stvarno igrači, to je bilo, taj Souza, Brazilac, on je bio reprezentativac dole, pa to, pa ovaj Karjak, kako, to je isto, taj Rus, kako šute s 30 metara, ona je ulazila u gol. Zvone Vukić u onom periodu kad je bio najjači. Da, u reprezentaciji, da. Pa ono je bilo strašno. I u reprezentaciji, tada je bio Partizanom, njegov pas, njegova igra. Pa on je kao vezni igrač dao 30 golova za sezonu, u to vreme, u toj ligi. Tako da, Milijaš, njegove lopte, njegov šut, njegov crtač, njegov pregid, koliko mi je golova namestio, koliko mi je taj, to su stvarno ovaj futbaleri, genijalci sa kojima sam, ima još, mogu još da nabrajam, ali... Da, a trener? Koliko njih? Pa, ajde, koliko hoćeš, ako... Pa, ovo trojicu si pomenuo iz mlađe kategorija, da, Žotu. A mogu da kažem u Zvezdi ko bi bio. Kosanović je dobar trener, bez obzira što ništa nije osvojio u Zvezdi, jedan vrhunski stručnjak. Sale Janković isto jedan vrhunski stručnjak što je bio u Zvezdi. Harry Redap u Engleskoj. Da. Tako da, eto to. Ilija Petković je bio isto dobar trener, dobar čovjek, mogu i njega da pokori Ilija. Da. Tako. Ima li neka utakmica koju posebno pamtiš? Koju nikad nećeš zaboraviti? Mislim, nećeš pa, da moraš ne, puno, pamti, ali... Eto, pamti 2-2 protiv Partizana, kad sam dao dva gola i gde sam mogu još da ih dao dva gola, gde je sudija tako ovaj, bio na strani Partizana, da je to stvarno bila jedna sramota, ali to im se sad i vraća. Ovaj, 2-2 je bilo, trebalo da bude 6-2 za nas, na stadionu Partizana. Pamtim tu utakmicu, pamtim Bayern, pamtim reprezentacija protiv Bosne odlučujuća na kvalifikacijama. Tako, pamtim u Engleskoj protiv Liverpoola, taj protiv Newcastle, kad sam isto dao gol, pamtim protiv Rusije, kad sam igrao te derbije, protiv CSKA, protiv Lokomotive, protiv Zenita, u svaki, taj Zenit, kad sam god igrao protiv tog Zenita, ovaj, igrao sam dobro, stvarno, pružao sam dobre partije. Počeo si trenersku karijeru u mlađim kategorijama Zvezde, da li je to neki cilj i dalje? Pa jeste, cilj mi je dalje, radio sam 2,5 godine u Zvezdi kao trener mlađih kategorija i napravio sam određene rezultate i zahvaljujući Pižonu i Marko Mitroviću pre mene i mom mentoru Pižonu koji mi je jako pomogao. Napravili smo tu jednu generaciju 9-9 dečaka koja je Zvezda inkasirala 12 miliona eura. Braća Ilić, Joveljić, stvarno jedna generacija gde je stvarno dosta dobrih igra, Terzić koji igra sad. Da, u Fiorentini. Sad je u Leipzigu. U Leipzigu? Ne, u Leipzigu, u Red Bull. Znam da menja klubove stalo, je divan, dobar igrač i divan momak. Ovaj, tako da, tu sam počeo 2,5 godine pa sam napravio kratku pauzu, pa sam radio u Žarkovu, gde Žarko imao neke obrise, da kažem, kluba jako dobre. Međutim, ovaj, uvideo sam dešavanja, šta se dešava u Žarku, pa sam promenio sredinu, pa sam došao za trenera da radim u Smederevu, gde sam naišao na jedan, da kažem, otpor
otpor, ušao sam u jedno blato srpskog futbala, gde nisam hteo da budem deo toga. Želim i dalje da budem trener u jednoj zdravoj sredini, da stvaram i pravimo igrače za srpski futbal, a mislim da to u ovom trenutku u Srbiji nije moguće. Mnogi su veliki futbaleri poput tebe, nekako klanjaju tih mlađih kategorija i treninga sa decom. Tebe su trenirale takve fudbalske veličine kao što su Pixi i Žota Antonijević, Pižan i Žota Antonijević, da ne kažemo koliko još bilo takvih imena u omladinskoj školi Crvene zvezde. Zašto danas ti veliki fudbaleri ne žele da treniraju mlađe kategorije? Evo da kažemo Sedm Milijaša, ja ne znam da li ima još neki, možda Jeftić da je u Zvezdinoj omladinskoj školi, u Partizanovi isto retka su velika imena koja su treneri mlađih kategorija. Pa znate kako, ima jedno fudbalsko pravilo, svako zadržavanje više od dve godine u mlađim kategorijama nije dobro. Tako da i mnogi treneri koji su radili u mlađim kategorijama gledaju što brže da izađu iz tih mlađih kategorija. Sada je u Zvezdi, ako ko znam, samo Milijaš, ne znam za nekog drugog, u Partizanu, ne znam ko je u omladinskoj školi još, mada jako mogu da pohvalim ovog trenera Četkovića, bio je i on gost. Da, koji jako dobro radi u Partizanu, i Zvezdina i Partizanova škola su jako dobre i stvaraju stvarno dobre igrače. Da, evo da čestitamo Četkoviću, sad je na ovom velikom turniru u Amsterdamu su osvojili drugo mesto, pobedili Manchester City, izgubili od Ajaxa u finalu 2-1. Jeste. Gledao sam utakmicu, Četković jako, mi smo u kontaktu, jako dobar trener i jako dobar dečko i mislim da je pred njima blistava trenerska budućnost. Ja. Ognjene, hvala ti puno na ovom razgovoru, nadam se da si ti uživo koliko i ja, drago mi je što smo eto čuli kako je iz prve ruke bilo tamo u Moskvi i kako ste dočekani, kakav je spektakl u stvari bio pre svega napravljen. Jeste, bilo je super, vama hvala na pozivu i nadam se da ćemo u narednom periodu pričati mnogo lepše stvari o našem fudbalu i da ćemo imati u fudbalu kao i sportu i kao i u državi svetliju budućnost. Hvala ti puno. Hvala. Bio je ovo Ognjen Koroman, naravno mi se vidimo i sledećeg petka od 21 časa.